Podom odluke Gradske izborne komisije da odbije zahtev liste Pirot protiv nasilja da se ponište rezultati izbora na svim glasačkim mestima u Pirotu, danas je konferenciju za novinare održala lista Pirot protiv nasilja. Jovan Milenković nije mogao da se seti i izgovori ime naše liste Pirot protiv nasilja, iako se na listiću za lokalne izbore nalaze imena samo 4 liste, a mesec i po dana je držao sve te papire u svojim rukama. Nakon toga su sledili napadi na organizacije i pojedince sa naše liste i mi bi podsjetili gospodina Jovana Milenkovića da su sve organizacije čije se imena nalaze na listi Pirot protiv nasilja po zakonu dale pismenu saglasnost o tome prilikom predaje liste. I on je kao predsednik Gradske izborne komisije takođe primio taj materijal i upoznat je sa tim. Tako da zaista ne razumemo zašto bi pojedinačne organizacije čije su se imena našla na listi Pirot protiv nasilja bile prozivane na bilo koji način. Zakon je tako predvideo i mi smo postupili u skladu sa zakonom. Dakle, i Glas Pirota i Najbolje za Pirot i Ekološki ustanak Ćuta su dale pismenu saglasnost da imena tih organizacija mogu da se nađu na imenu grupe građana, odnosno na imenu izborne liste. Zvanični zapisnik sa sednice Gradske izborne komisije od 23. decembra još nije objavljen. Mi smo od naših članova saznali da je na toj sednici došlo do preglasavanja i da je naš prigovor odbačen sa 8-3 glasa. Lista Pirot protiv nasilja smatra da odluka GIK-a nije u skladu sa zakonom i mi ćemo podneti žalbu na ovu odluku Višem sudu u Pirotu po zakonu u predviđenom roku. Predstavnici liste Pirot protiv nasilja imaju pitanje i za predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Mi ovom prilikom pozivamo i predsednika Srbije Aleksandra Vučića kao predsednika svih građana da pogleda u svoj indeks, u svoju diplomu i izjasni se kao najbolji student pravnog fakulteta da li bi on priznao rezultate izbora u izbornom postupku gde u startu nedostaje 200 listića. Pod nepoznatim okolnostima i to suprotno članu 45 zakona o izboru narodnih poslanika. Nadam se da ćemo dobiti odgovor na postavljeno pitanje, iako smo opoziciona grupa građana sa najboljim pojedinačnim lokalnim rezultatom u Srbiji, znate da je to negde oko 35%. Kako je Todorović istakao, predstavnici liste Pirot protiv nasilja ne odustaju od svoje borbe i iskoristit će sva raspoloživa pravna sredstva. Rok za podnošenje žalbe Višem sudu je 72 sata od objavljivanja zapisnika Gradske izborne komisije na sajtu Republičke izborne komisije.